Ja ne bih da završimo ovu emisiju da ne popričamo malo o albumu. Izašao je ove godine, vidjet ćemo i spot u ovoj emisiji, ali da čujemo par reči. Pa album se zove Svi unutra, zato što je cela Srbija unutra i u principu ja volim da kažem da je to ono krug ljudi koji je zaista vredan pažnje i o tome sam ja dosta govorio, zato su oni na tom albumu i zato što ta provincija, takozvana, treba, a po meni mnogo važnija po nekim stvarima od glavnog grada, treba da progovori i da se čuje za njih. Prosto šansa, ne ono da u smislu da ja sad kažem da su oni de facto fantastični svi ti autori, ali ako nekom ne daš šansu, onda to je najgore, znaš. I u tom smislu sam teo da ti autori dođu do ljudi, da se čuje za njih, jer oni ne mogu između sebe, iz nekog Zaječara i ne znam, Majdanpeka, oni mogu da vrše neku, znaš, da imaju neku akciju, ali to je sve niko ne primeti dok nije u Beogradu, niko ne sazna za njih. Mogu oni tako da rade godinama. Neki su tu i razočarani, jednostavno u jednom momentu tu su i neke godine i kao shvate da to nije imalo smisla. Neki su vrlo željni da u nekim jako ranim godinama pokažu. Ima to raznih ljudi, što je takođe dobro, jer svaki taj slučaj je jedan profil ljudi koji zaslužuju neku pažnju i treba im dati tu pažnju. I šansu. A reci mi, snimio si spotove? Da, snimio sam do sad 3 spota za pesmu Ovo nije moj grad, prvi, animirani jedan spot, zatim navijačka pesma, koja je jedna specifična, jedna zapravo himna navijača, ja bih rekao. Može svaki navijač da je peva. I Dok mi se pivo ladi, to je treći. Ja mislim da ćemo taj spot vidjeti danas. Pa odlično. To je onako laganica za ljubitelje piva i tako dalje. To je u saradnji sa Masivom i Sortirom. Oni su iz Sombora. A u pripremi su još 2 spota. Jedan za rudarsku pesmu i za ovu jednu, da, iz Zaječara ekipa, onako kakav jes. To mogu da najavim za moje, da poklonike moje muzike, da znaju da ih još to čeka do kraja godine i tako. A na čemu sada radiš, osim na ta 2 spota koje će još izaći, kada je album u pitanju i uopšte muzika? Pa ovih dana sarađujem na nekim projektima, da kažem, jedna pesma je o Zemunu, znači gradu u kome sam rođen, gde će biti još nekih izvođača, ne bih sad, vidjet će ljudi, uglavnom rap orijentacija u pitanju, znači još neki izvođači sa mnom i sa grupom E-Play takođe jedna saradnja u jednoj onako urbanoj priči koju prate njihova muzika onako vrlo energično i mislim da će to takođe izazvati pažnju i tako, eto. Evo sad ćemo za koji moment vidjeti spot, pa pre nego što ga režija pusti da kažeš par reči o samom spotu, kako je bilo na snimanju i kako ćemo to kadrove vidjeti. Pa na snimanju je bilo veselo i mnogo piva, mnogo žurku smo napravili u stvari. Je li to uvek tako na snimanju tvojih spotova? Pa da, s tim da u principu nisam imao uvek takve varijante, nego negde sam i sa par ljudi u akciji i to uglavnom volim da bude neko ko me zna, jer prosto on može mogu i ja da se opustim i
da ono napravim neki potez koji je svojstven nekoj dobroj glumi ili šta znam čemu. Ovdje je bila ova priča i svi smo se lepo zabavili. U Pančevu je snima spot, u jednom stanu gde smo i vozili i biciklo i šta ja znam. A koliko je trajalo to snimanje? Je bilo zahtevno? Trajalo je 2 dana, samo snimanje i bez neke pripreme, da kažem. Pripremu tu ne